Integrisani pristup upravljanja javnom imovinom u opštinama Stara Pazova i Ruma naziv je projekta koji se uz podršku Evropske unije realizuje u okviru programa Exchange 5, a sprovodi ga Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Ovim projektom, pored programa Exchange 4 kojim smo mi definisali neke pravce samog razvoja upravljanja imovinom, želimo da dođemo i do nekih nepokretnosti koje su interesantne za opštinu da ih valorizuje i ponudi na tržištu kako privrednicima, tako i ostalim subjektima. Putem ovog projekta obe opštine će kompletirati evidencije nepokretnosti. Realizacijom ovog projekta rešavamo jedan višedecenijski problem koji imaju sve lokalne samouprave. A to je problem da same lokalne samouprave ne znaju šta sve imaju u svojini i koja je vrednost te svojine sa kojom raspolažu i praktično ovo je dakle, način da dođemo do tog podatka, da tačno znamo čime to raspolaže lokalna samouprava i da znamo tržišnu vrednost i ukupnu vrednost nepokretnosti koja postoji na teritoriji opštine i naravno sve to u cilju, ovo što je Marina rekla, i privlačenja stranih investicija s jedne strane, jer znamo šta možemo da ponudimo, znamo koliko to košta, imamo jednu jedinstvenu bazu podataka koja će biti pri Republičkoj direkciji za imovinu. Projekat ima za cilj da doprinese unapređenju lokalne ekonomije putem integrisanog upravljanja javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma. Projekat traje 18 meseci, a odobrena vrednost projekta je nešto više od 170.000 evra.